Gospodine Mitriću, nisam se dvoumio, a i nisam imao neki bog zna kakav izbor kada sam odlučivao koga da zovem da bude moj sagovornik, a povod je naravno današnji dan, pre 23 godine. Međutim, nećemo da se vraćamo u prošlost, jer znamo svi i šta je bilo, ali nažalost znamo i kako je bilo posle ovih godina. Moja tema danas je 5. oktobar posle 23 godine, odnosno pitanje gde su junaci 5. oktobra. Po onoj narodnoj svi junaci nikom ponikoše. Pa, šta da vam kažem, to je bilo jedno drugo vreme, niko od nas koji je tada ogromna većina nije shvatala politiku kao svoj posao. Mi smo shvatili da treba da uradimo nešto da jednostavno pomognemo zemlji da izađe iz ponora u kome se tada nalazila. I kada pogledate svi ljudi koji su tada bili, da kažem, neka lična karta po neke stranke, recimo Toma Živković je bio u DSS-u, u DS-u sam bio ja, bio je Dušan Mitić, Tolić je praktično jedini ostao praktično u politici iz te prve postave, da SPO. Kažem. SPO, tako je. Svi mi smo se na neki način povukli i ostavili prostora, znači da se neki drugi ljudi pozicioniraju i da se bave politikom. Jednostavno, svi su imali svoj posao i niko nije hteo da ostavi svoj posao, a sa druge strane, niko od nas, pravo da vam kažem, nije ni računao da može da se obogati od politike. Nego su svi to prihvatali na jedan častan način i, nažalost, ja ne mogu da se setim, sem Tolića, nikoga ko je ostao praktično aktivno u politici do dan danas, od svih koji smo tada bili. Možda oni iz, da tako kažem, druge ekipe, vas desetak, 15, 20 koji ste nosili to, zaista, evo, rekao sam, Panajotović je u penziji, da ne nabrajem, tako da vi još uvek radite, intenzivno radite, intenzivno i pratite politiku, pretpostavljam, tako da, eto, to je bio razlog. Iz ove perspektive sada, u ovom vremenu, kad se kaže 5. oktobar, šta vam prvo padne na pamet? Pa, da vam kažem, bez obzira na sve, meni je to jedno lepo sećanje. Lepo sećanje, pre svega, za mene je to tada bilo neko buđenje naroda, buđenje demokratske svesti, vera da će biti bolje, da ćemo se okrenuti napred. I jedan za mene možda Don Kihovski period, kada smo, znači, praktično bez ikakvih ličnih ambicija i želja da imamo bilo kakvu korist od toga, nastupali. I kada sada pogledam, bez obzira na sve, imam vrlo pozitivno mišljenje o tom 5. oktobru. Dobro. 23 godine su prošle. Menjale su generacije u narodu. Menjali su se i političari. Šta se to suštinski promenilo? Gledajte, ono što ja vidim... Da li je narod drugačiji? Da li su političari drugačiji? Odmah ću da vam kažem, 5. oktobar, nažalost, ljudi nisu shvatili na pravi način. Ogromna većina. Ogromna većina, po mom mišljenju, je mislila, se uplašila, znači, tada već opasnih sankcija, da nećemo imati struju, nećemo imati grejanje, znate kako smo bili, u kakvim odnosima sa svetom i tako dalje. I ogromna većina nije shvatila i dalje gde svet ide, da je socijalizam umro, da dolazi da su velike promene došle u Evropi, u svetu, da ne može da bude kao pre. Ljudi su mislili da će sada opet da budu i društvene firme i sve ono što je ranije bilo. Nisu shvatili pre svega gde svet ide i kakve promene nailaze. To je jedno. I zato sada ljudi kad kažu ponekad 5. oktobar, ne znam, neko dođoše posle, sve opljačkaše, sve propade i tako dalje. To je jednostavno bio, ja sam i tada pričao, društveni proces. Nije, socijalizam je umro. Socijalizam je umro pre u Evropi i u istočnim zemljama nego u Srbiji. Znači, mi smo sa tadašnjom socijalističkom partijom još uvek imali neke zaostatke. I drugo, narod nije imao demokratsku svest, nije i dalje, nažalost, ne shvata šta je demokratija. I to je jedna stvar koja je za mene začuđujuća, da posle 23 godine
u kakvoj takvoj demokratiji mi još uvek govorimo o celom korpusu srpskog naroda, nismo prihvatili demokratske načela i nismo prihvatili demokratiju. Recimo, ja sam mislio da je nemoguće da se desi da ćemo posle 5. oktobra i posle sledećih izbora imati situaciju da recimo neko, da izbori budu ovakvi, da se maltene unapred zna pobednik. Recimo, ja ću vam reći, ja sam 2003. ili 2004. bio predsednik izborne komisije kada je pobedio Vasić. Znači, bio sam član demokratske stranke, potpuno regularni su bili izbori, potpuno regularna smena vlasti. Mi smo sada došli u situaciju da se postavlja pitanje kako je moguće izborima promeniti vlast. Mi nismo imali one autobuse i tako dalje, to je bilo kad Jono Milošević pravio svoje vremeno u Beogradu, volim ja vas, i mi sada opet imamo neke autobuse, neke ljude koje tovare na raznorazne načine, ne može niko da me ubedi da idu svojom voljom, ogromna većina njih, i mi sada imamo jednu situaciju gde vlast, znači izbore, uvek vidi kao rešenje, jer očekuje da ne može da ih izgubi na ovakav ili onakav način. I mi smo u jednom, pre svega zbog svesti naroda, u jednoj vrlo teškoj situaciji. Mi, znači, ne shvatamo izbore kao rešenje, to je dokazi što izađe na izbore 51-52%, jer ovi što ne izađu smatraju da ne mogu ništa da promene svojim glasom, a ne shvataju da su mnogi ljudi, da se ne vraćamo u istoriju, pre 100-200 godina ginuli za izborno pravo. Danas je to, pola ljudi smatra, nemam razloga da izađem, neću ništa promeniti. Znači, mi smo potpuno relativizovali pitanje izbora. Dobro, stići ću do ovog suštinskog pitanja gde su junaci. Ali pre toga, da li su vlasti posle 5. oktobra uticale na raspoloženje naroda, o tome ste malo već govorili, a da li su neke nove demokrate se menjale u svom nekakvom karakteru i da nisu bili tako borbeni kako ste bili vi, da nisu imali takav karakter, vi ste rekli nismo se borili da se bogatio, mi smo, to je bila naša svest. Šta je to što se menjalo i ko je to uticao da Đinđićevska politika više ne postoji? Pa, ne postoji ni kod demokrata. Tako je. Pa, pazite, kao što sam govorio, svest svih, pa i onih koji su došli kasnije na te pozicije, nije bila na odgovarajućem nivou. Vrlo brzo, znači, kad se dođe na vlast, i same demokratske partije su, znači, da kažem, demokratske partije, došli su ljudi koji su praktično ukaljali. Znači, gubili se oni pravi principi, tako ona je, čistota. Tako je, izgubila se skroz. I narod je to video. Međutim, pazite, 2012. godine i dalje su na regularnim izborima, znači, došli do promene vlasti. Kažnjena je vlast koja nije ispunila očekivanja i obećanja. Znači, to je nešto što je i dalje ostalo. Mi smo imali ipak neke normalne izbore gde je moglo da se očekuje da na izborima izvršite neku promenu. Ja sam, recimo, 2011. godine napustio demokratsku stranku, imam i dan danas pismo koje sam tada napisao Borisu Tadiću i demokratskoj stranci, gde sam apsolutno predvideo šta će da se desi. Što bi neko rekao, video sam mangupe u našim redovima. Pa stvarno. I, nažalost, takvi smo kakvi smo. Mi smo tu gde jesmo. Ono što ne valja, 2000. godine mi smo imali jednu snagu, imali smo puno mladih ljudi, puno ljudi koji su, znači, bili pametni ovde, a sada imamo strahovit odliv pametnih ljudi. Mladi ljudi odlaze, studenti više nisu to što su bili, jer mi imamo ogroman broj fakulteta koji se samo zovu fakulteti, i mi smo praktično sve što je bilo dobro na neki način pokvarili. Recimo, naši univerziteti su bili izvanredni, naše obrazovanje je bilo izvanredno. Mi sad imamo fakultete, to u svakom selu, diplome koje ne vrede ništa, i tako dalje. I vi sada nemate tu snagu, esenciju pametnih ljudi koji odlaze. Koliko pametnih ljudi odlazi odavde? Pogledajte, recimo, koliko je lekara otišlo u Nemačku iz naše bolnice. Inženjeri iz Tigra odlaze. Svi oni koji su pametni, oni koji imaju svoj posao, koji se bave time, uopšte ne žele da ulaze u blato politike.
Jer kod nas je politika sada, kad bi vi pitali nekoga šta je politika, pa to je najgori glib i najgore blato. Da li je ova vlast poslednjih 10-12 godina uspela da promeni svest u narodu, da taj demokratski neki naboj polako nestaje, i da li je ova vlast direktno uticala na one mnoge naslednike vaše da se polako ili povuku iz politike, pratite me, ili da razumeju da promene dres i obuku ovaj drugi? Pa jeste, to je sigurno, ali opet kažem, svest ljudi je na tom nivou. Ali svaka vlast ima pravo da vodi svoju politiku. Tako je. A narod će da je prihvati ili neće. Tako je. Političari će je prihvatiti ili neće. Pa pogledajte na što nam liči parlament, recimo. Pogledajte na što nam liči parlament. Koji su poslanici? Da li mi znamo koji su? Ja recimo, evo sad ne mogu da setim čak ni kako se zove naš poslanik iz Pirota, na primer. Pogledajte na što to liči. Znači, sve je toliko postalo bljutavo da se svakom normalnom smuči. Ja recimo ne mogu da gledam prenose Skupštine, o istorijskim obraćanjima da ne pričam. Ja gledam sa zadovoljstvom. Ja ne mogu da gledam, znači utiče mi na zdravstveno stanje. Praktično ne mogu. Recimo u vašoj sferi medija, mi smo pričali, je tako, kad smo došli, sad je došla demokratija. Vi na mom primjeru znate sve. Tako je. Vi ste sada dobili, ranije smo, recimo, opština svoje vremena, tako, ili grad, ili država je bila osnivač nekog medija. Vi sada imate da, formalno ne, ali pošto su svi lukrativni poslovi, uglavnom u rukama države, odnosno gradova, opštine i tako dalje, oni na posredan način utiču kako će koji mediji da se finansira. I vi sada imate medije koji praktično su apsolutno na jednoj strani, znači samo zato što recimo pričaju kontra vlasti. I onda lako je, recimo, svi sada spominju N1, TV Novo, to su ipak strani vlasnici, mnogo veći mestki uče. Neki kao što ste vi, koji su u manjim mestima i koji recimo ne kažu, mi ček, nemojmo da razlikujemo da li si ti protiv nečega ili to kaže za opšte dobro. Nema razlike. Znači, bilo šta da kažeš protiv, ti si, niko to ne tretira kao nešto što je dobro. A to je suština, treba da se kaže nešto da bi se nešto i poboljšalo. Odmah dolazi na udar, na raznorazne načine. Sada je, vi ćete sada kad recimo pričate, recimo ako bi otišli da pričate s gradonačelnikom o recimo kako se dele pare, on će da kaže, recimo, to radi komisija, ja s tim nema veze. Formalno jeste, ali svi mi znamo kako to funkcioniše. E sad, ponovo gledam to. Oni njima, da li zakoni omogućavaju, da li način vođenja politike omogućava, ali oni kao, oni su takvu taktiku napravili i tako igraju. E sad, da li ova druga strana treba u tome da traži, da je Zvezda našla drugačiju taktiku u drugom poluvremenu, igrala bi drugačije. Da li ovaj narod i ovi političari nemaju taktiku ili neće da je menjaju? Ja sam odavno, kad pričam s prijateljima, ja kažem, uopšte nije problem SNS i Aleksandar Vučić. Tako je. Problem je opozicija. Tako je. Takozvana opozicija. Ne umeju da se organizuju, ne umeju da pruže prave ideje. Ja ne kažem da imaju puno problema, vlast ne sedi skrštenih ruku, ne bavi se ničim drugim nego da denucira opozicione političare, ogromna medijska kampanja i tako dalje. Međutim, recimo jedna prosta stvar, pa ja ne treba da završim političke nauke da kažem, ljudi, ujedinjete se i izađite na jednoj listi. Ove gluposti sa 2, 3, 4, 5 kolone, pa to su gluposti. Znači, matematika je vrlo prosta. 51% izađe na izbore. Ovaj dobije 26%. 52% ili 51% dobiju u prvom krugu. To je četvrtina biračkog tela. Šta rade ovi ostali? Šta rade ovi ostali? Njih trebaš da nateraš. Mi smo na 5. oktobru imali, mislim, blizu 80% izlaznosti. Tako je. Ovde znači naterati ljudima, dati jasnu perspektivu. Jasnu perspektivu. Šta i kako, i na potezu je druga strana.
Na potezu je možda priča ovaj šta hoće svake večeri. Dosadio i Bogu i ljudima. To je očigledno. Ali, opet kažem... Ali njemu se može i mi, njemu se može i mi sad možemo, imamo pravo da procenjujemo kad gledamo ili nećemo da gledamo. Građani treba... Političari se najviše plaše izbora. Jer mogu da izgube vlast, je tako. Oni su uspeli da izbore relativizuju, da pola ljudi praktično smučilo im se sve, ne žele da uopšte ulaze u glib politike i da imaju jasnu matematiku kako će dobiti. Imaju 600-700 hiljada ljudi, penzionera, nekih ljudi koji nemaju mogućnosti da prate medije, koji na kraju krajeva su i za onoga koja je na vlasti, ništa. Opasni su ovi koji to rade, koji su ucenjeni, koji recimo da bi se zaposlio u nekom javnom preduzeću negde mora 10 da dovuče ili 5 u autobus da ih vozi tamo i tako dalje. I mi svi to znamo. Svi mi to znamo. I svi to tako gledamo i to tako ide i ljudi uopšte ne shvataju. Sa druge strane imate objektivno i veliki problem, ova zemlja još nije razrešila osnovne stvari. Mi imamo, pogledajte kakav problem sa Kosovom. Recimo. Drugo, i Zapad otprilike radi svojih interesa dozvoljava mnoge stvari. To je kao kad su Čerčila pitali, jer kad je Tita podržao, oni ga pitali jer vi uvodite komunizam u Jugoslaviju. Da, rekao, ali neću da menjamo temu. Mi danas govorimo o 5. oktobru, da. Odnosno moje suštinsko pitanje koje vam sad postavljam. Gde su junaci, gde su ljudi iz 5. oktobra? Da li su preleteli, da li su skinuli dresove, da li se razočarali? Ko danas čini, znamo ko čini vlast, a ko čini opoziciju? Ajde da vam pomognem vama. U vlasti sada ima onih koji su bili sa vama. E, to je suštinsko pitanje. Zašto se to dogodilo? Pa svest je takva iz ličnih interesa. I tu nema šta. Svi, kažem vam, iz prve postave, svi su imali svoj posao. I niko od nas, nikome od nas nije palo na pamet ime da se bavi. Kasnije, ljudi, pazite, kad smo mi išli na izbore, koliko je sada lukrativno baviti se politikom. Bilo je 50 odborničkih mesta. Jedva smo napabirčili 46 odbornika. Kad sam ja bio predsednik izborne komisije, 2003. Bilo je 750 kandidata za 56 odborničkih mesta. Na zadnji izbor mislim da je bilo 2500 kandidata za 56 odbornika. Zašto? Zato što tu vide način da nešto dobiju i da nešto ušićare. Uopšte im nije u interesu da urade nešto dobro za narod, za zajednicu i tako dalje. I jednostavno, onaj ko vrši vlast je to shvatio, zna da raspolaže mogućnostima koje nisu njegove, može da ih upotrebljava kako hoće, i jednostavno ljudi koji sada se bave vlasti, pogledajte im samo radnu biografiju. Da li su nešto u životu uradili? Da li imaju nešto da kažu, uradio sam, nemaju ništa. Jedini posao im je to što pričaju to u Skupštini i sada su postali stručnjaci za sve. Da li je u pitanju promjena ubeđenja, načina razmišljanja u nekima koji su sada u vlasti ili možda neki strah ili želja za dodatnim napredovanjem ili su videli da je ovde budućnost Srbije? Takvi smo kakvi smo. I zato smo tu što jesmo. I to nema svest naroda je tako. Sećate se Radovana Trećeg, kako je pričao. Najviše voli Đorđa, dođe u grad, sa sela, opljačka banku, živi kao lord. Ja sad parafraziram. Narod znači se poistovećuje i ja bi tako radio da sam na njegovom mestu. Legalizovano znači niko, na izborima treba da ga osudiš ako znaš šta je radio, kako je radio. Pa vrlo je prosto, mi živimo u malom gradu, znamo ko je ko, znamo ko je šta preradio. Ako ne znamo recimo za Beograd ili ne znam gde. Odjednom su isplivali ljudi koji objektivno rečeno neku svoju ličnu i profesionalnu biografiju nemaju. I sad oni nama objašnjavaju, nemam pojma, investicije, mislim, smešno, gledam i kajem čoveče, šta si radi u životu, da ti nekome nešto. Ali narod to prihvata i oni kažu, nas su glasali. Za kraj, ponavljam ponovo, definišete kao advokat precizno, gde su vaši saborci,
desio junaci 5. oktobra u Pirotu? Pa sad su već neki u penziji, neki još uvek rade svoj posao, gledamo sa strane, drago nam je što smo nešto pokrenuli, što možemo da putujemo slobodno, što smo opet otvorili zemlju, što se objektivno bolje živi, ali oni, onaj osnovni cilj da stvorimo jedno demokratsko društvo, to nismo uspeli da uradimo. Možda smo to hteli, ali između ostalog i zbog nas samih, i zbog onih koji su bili sa nama, nismo došli do toga. I mi na neki način treba da se zbog toga izvinimo, svi zajedno, možda niko od nas posebno nije za nešto kriv, ali svi zajedno smo krivi zašto stvar nismo isterali do kraja. Konkretno, ovi što su sada, koje znate, nećemo da ih imenujemo, koji su sada u vlasti, da li su se protekli godina razočarali, pa su zato prešli, ili su razumeli, možda će biti bolje tamo? Pa oni su to uradili po mom dubokom ubeđenju iz lične koristi. Znači, gledali su šta im je bolje za njih. Mislim, ja ne vidim neki drugi razlog. Samo to. Svako gleda kako će da se snađe. Gospodine Vitiću, hvala vam lepo. Biće prilike da o svemu ome još slobodnije i otvorenije govorimo.